Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz Vietovih formula da ako imamo x1 i x2 da su rešenja ove jednačine i da ta rešenja zadovoljavaju ovu relaciju, kolika je onda vrednost parametra m, odnosno kom intervalu pripada. Ajmo za početak da prepišemo ovu kvadratnu jednačinu, dakle imamo x na kvadrat minus koren iz 2x plus m minus 3 da je jednako nuli. Koliki je njen koeficijent a? Njen koeficijent a je ovo što je uz a na kvadrat, a to je jedinica, pošto x na kvadrat je isto što i 1 puta x na kvadrat. Koeficijent b je onaj koeficijent uz x, uključujemo i minus ako ga ima, dakle b će biti jednako minus koren iz 2 i c je ovaj slobodan član, znači što nije pored bilo kog x-a uz bilo kojeg, znači to je m minus 3. Sad na osnovu Vietovih formula mi imamo da x1 plus x2 je jednako minus b kroz a. Drugim rečima, imat ćemo da x1 plus x2 je jednako minus, b je minus koren iz 2, a je 1. Ovaj minus i minus daju plus, ovo kroz 1 zanemarimo, znači dobijamo da x1 plus x2 je jednako korenu iz 2. To je po prvoj Vietovoj formuli dobijamo ovu jednakost. Drugu Vietovu formulu koristimo, x1 puta x2 je jednako je c kroz a, odnosno x1 puta x2 je jednako je c je m minus 3, a je 1, odnosno x1 puta x2 je jednako je samo m minus 3. Sad ove formule možemo dalje da koristimo u našem radu. Sljedeća stvar koju imamo u zadatku koja je data, kaže imamo x1 na treći plus x2 na treći da je jednako 20 korena iz 2. E sad ovo možemo da rastavimo po formuli za zbir kubova, da to bude jednako x1 plus x2, što množi x1 na kvadrat minus x1 puta x2 i plus x2 pa na kvadrat. To treba da bude jednako 20 korena iz 2. E sad, ovde imamo koliko je x1 plus x2, imamo koliko je x1 puta x2, to su po ovim Vietovim vezama, ali ne znamo koliko je ovo x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat. Ajde, mogu to čak i ovde. Znači ovo x1 plus x2, to smo dobili da je koren iz 2. Znači bit će koren iz 2 puta, pa u zagradi ova dva ću ja napišem jedan pored drugog, znači imat ćemo x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat minus ovaj x1 puta x2, on je m minus 3, ali ja ću za početak samo da ga prepišem, neću da ga menjam. To treba bude jednako 20 koren iz 2, pa možemo skratiti ovaj koren iz 2 i ovaj koren iz 2 da nam bude lakše. Ajmo ovde sa strane da nađemo čemu je jednako x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat, to će biti jednako x1 plus x2, pa sve to na kvadrat, minus 2 puta x1 puta x2. Znači ovo dobijamo iz formule za kvadrat binoma, možete ovu formulu da zapamtite i da zapišete, jako često se javlja u zadacima ovog tipa. Dakle, mi smo dobili ovo umjesto ovog ovde, pisat ćemo ovo, zagradu nećemo više pisati, znači to će dalje biti jednako x1 plus x2 pa na kvadrat minus 2x1 x2 minus x1 x2 treba da bude jednako 20. x1 plus x2, to smo rekli da je koren iz 2, znači bit će koren iz 2 na kvadrat minus, ovde imamo minus 2x1 x2 i minus 1x1 x2, to je minus 3x1 x2, treba da bude jednako 20. Koren iz 2 na kvadrat je 2 minus 3 puta x1 x2 je po ovoj Vietovoj formuli jednako m minus 3, znači ovako je minus 3, da je jednako 20, odnosno imat ćemo da je 2 sa minus 3 množimo m, to će biti minus 3m, i sa minus 3 množimo minus 3, to će biti plus 9, znači to treba da bude jednako 20. Ovde imamo 2 i plus 9, to je 11, dakle 11 minus 3m treba da bude jednako 20. Recimo ovo 11 prebacimo sa desne strane, promenimo se znak, sa leve ostane minus 3m, sa desne ćemo imati da je to jednako 20 minus 11, odnosno minus 3m će biti jednako 20 minus 11 je 9, podelimo jednačinu sa minus 3, m će biti jednako 9 podeljeno sa minus 3, m će biti jednako minus 3. Dakle, dobili smo da je vrednost ovog parametra minus 3 i taj parametar pripada ovom intervalu od minus 4 do minus 3,
pripada njemu zato što imamo ovu srednju zagradu ovako. Čim je ta srednja zagrada, to znači da je ovaj broj uključen u taj skup. A upravo mi imamo da je m jednako minus 3. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.